Poštovani gledalci, dobro jutro. Gledajte emisiju Uz jutarnju kafu. Dok opozicija bojkotuje parlament, predsjednik Srbije obilazi gradove u kampanji pod nazivom Budućnost Srbije, a širom Srbije održavaju se protesti 1 od 5 miliona. O ovim, ali i drugim temama razgovarat ću sa narodnom poslanicom Demokratske stranke i potpredsjednicom Demokratske stranke Aleksandrom Jerkov. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i hvala vam na pozivu. Evo, možemo da krenemo od bojkota parlamenta. Vi ste jedan od odbornika opozicije koji više ne sedi u skupštinskoj sali. Ja sam uvek govorila i mi iz Demokratske stranke smo uvek govorili da posao poslanika pre svega jeste da predstavlja građane i zaista kao jedinu svoju ulogu vidimo upravo to. U tom smislu je nama bilo jasno da sve dok postoji jedan čovek kog mi tamo predstavljamo u Skupštini, jedan problem koji možemo da otvorimo, način na koji Skupština može da ostvari tu svoju kontrolnu ulogu, a mnoge teme smo otvorili u prethodnom periodu, da naš je posao da sedimo tamo, da mi nemamo pravo da se ljutimo na uslove, da nemamo pravo da kukamo, to oduzeli mi reč, nadaju mi da govorim, rekli mi da sam lopov i tako dalje, jer to jeste deo našeg posla i mi kada smo se kandidovali, mi smo vrlo dobro razumeli u šta se upuštamo, kako taj posao izgleda, šta je Skupština, sa kim imamo posla, ko su ti ljudi i koga predstavljaju oni koji sede preko puta nas u toj skupštinskoj sali i u tom smislu smo to radili onako kako smo najbolje mogli. Mislim da smo u mnogim stvarima bili uspešni, iako možda to građanima nije toliko vidljivo, jer oni uglavnom vide one loše stvari iz Skupštine, a mnoštvo je tema koje smo uspeli da otvorimo, recimo ove žene iz Ćuprije koje su ostale bez posla zbog funkcionera Srpske napredne stranke i tako dalje. Pričat ćemo, ima vremena naravno i o tome svemu da razgovaramo. Onog momenta kada su protesti u Srbiji počeli, kada su građani izašli na ulice, kada su sa tog protesta jasno poručili da od nas očekuju da napustimo zasedanja Narodne skupštine, mi smo nismo rešili da ih poslušamo, da ih čujemo i da budemo uz njih na ulicama. To nikako ne znači da je naš posao narodnih poslanika završen. Mi svakodnevno i odlazimo u parlament i radimo ono što i treba da radimo sa građanima, komuniciramo sa njima. Mi jedino ne odlazimo na zasedanje Narodne skupštine gde zaista nemamo apsolutno nikakav interes da idemo, jer i građani vrlo dobro mogu da vide kako ta zasedanja izgledaju i mislim da ako postoji jedno osjećanje koje je podeljeno među i našim gledalcima i generalno među građanima, to je da im je od te sale tamo muka. I mislim da je to svima jasno. Došli smo i do tog pitanja, a to je da li je vama muka, s obzirom na to da kada pomenemo vaše ime, uvek negde očekujemo žučnu raspravu i polemiku na zasedanju sednice Skupštine Srbije. Znate kako? Ja sam nekako prihvatila sam taj posao sa svim tim što on nosi. Naravno, žena u politici, pa je žena iz opozicije u politici, pa je žena ispod 50 godina. To nekako kod nas se ne uklapa u ono što kod nas obično se misli da su osobe koje bi trebalo da se bave politikom. Tako da je to, kako bih rekla, bila sam predmet raznih uvreda. Mislim da je ova poslednja, mada nije jedina, to je prosto poslednja nizu, možda najdrastičnija, obišla ceo region, to je stvarno bilo već katastrofalno sa Šešeljem, to što se dešavalo i sa radikalima koji su me mesecima svakodnevno u Skupštini Srbije maltretirali, nazivali najgorim imenima. Kojim sve imenima? Šta su vam govorili? Pa ne znam, to je sad već naravno da sam spodoba, da sam ustaša, da sam ne znam nija što, mislim, naravno to je klasika. I onda je bio taj jedan moment koji je, kako bih rekla, nadrastao moj lični problem, a to je moment kada su zbog mog pitanja, poslaničkog pitanja,
da li će Vojislavu Šešelju biti oduzet mandat, budući da je osuđen na 10-godišnju za kaznu zatvora, da u našem krivičnom zakoniku piše, zapravo u zakonu o izboru narodnih poslanika, piše da osoba koja je osuđena na zatvorsku kaznu duže od 6 meseci ne može biti narodni poslanik, a on je osuđen na kaznu od 10 godina zatvora. E, tad je se desilo nešto što nadilazi to da li mene lično neko vređa, a sad ću objasniti zbog čega. Tada je počela jedna strašna kampanja u Skupštini protiv mene. Dakle, mesecima jedan dan ne prođe da neko od poslanika Srpske radikalne stranke, da li je to Šešelj ili neko od njegovih saradnika, ne prođe pored mene i nazove me u sali ustaškom kurvom. Oni su to radili i u zasedanju, čak je poslanica Vjerica Radeta, potpredsednica Narodne skupštine, u mikrofon objašnjavala zbog čega, doduše tad je rekla prostitutka, verovatno zato što zbog zasedanja je smatrala to prikladnije, a i predsednica Narodne skupštine je smatrala je prikladnije, budući da nije reagovala, i to je sada već problem koji nije samo moj lični. Zbog toga što to kada me nazovu spodobom, kada me nazovu, ne znam, izdajnicom, kada me nazovu plaćenicom i tako dalje, to su, kako bih rekla, lične uvrede. A tog momenta, i to je prostaklo, gde me neko nazove kurvom, to je prostaklo, i da se izvinjam inače gledocima, pošto je ovaj dan prepodne i tako, koristim reči koje su vrlo neprikladne ovaj, za ovaj termin, ali mislim da je važno. Mislim ali da je neprikladne važno su i za Skupštinu. Naravno. Dakle, tog momenta kada mene neko nazove kurvom, to je onda njegov prostakluk i to jeste uvreda upućena meni. Međutim, kada me nazove neko ustaškom kurvom, to je onda govor mržnje. A govor mržnje se u našoj zemlji goni po službenoj dužnosti. Ono je, to je krivično delo koje se goni po službenoj dužnosti. Tako da to što se meni dešava u Narodnoj skupštini je pre svega problem koji je mnogo veći od Vojislava Šešelja. Mislim, on to radi 30 godina, zašto to ne bi radio i sada. To je dokaz da institucije ove zemlje ne reaguju onako kako im zakon nalaže, pre svega pravosudne institucije koje po službenoj dužnosti moraju da reaguju na takav govor mržnje. I još jedna stvar, to je dokaz da u onome što radi Vojislav Šešelj ima apsolutnu podršku Srpske napredne stranke i Aleksandra Vučića. Jer njegova objašnjenja Vučićeva o tome da je Šešelj poslanik, pa mu zbog toga niko ništa ne može, nekakva izvinjenja koja mi Vučić upućuje 6 meseci nakon što se to desilo, zato što je tek tada čuo da se to desilo. A prethodila je izjava Aleksandra Martinovića, da nema veze, šefa što nije rečeno poslaničke grupe, mikrofon, da nije rečeno u mikrofon, Vojislav Šešelj je narodni poslanik isključivo zbog toga što mu to omogućava Aleksandar Vučić. Ja ne očekujem ni od Vučića, ni od Maje Gojković, ni od Martinovića da Šešelja osude ili da ga ne znam šta. Oni su njega podržavali 90. godina kad je mnoge stvari gore radio od ovoga što radi meni, ali očekujem od institucija ove države da rade svoj posao. I zato je to problem koji je mnogo veći od toga da li sam ja izložena uvredama, govorom mržnje i kako ću se ja zbog toga osjećati, i zbog toga je to mnogo veći problem od Vojislava Šešelja, jer to što on radi meni nije važno u smislu, prvo meni je zaista nije mi posao da slušam da me neko naziva ustaškom kurvom, ali mi je posao da učestvujem u nekakvoj vrsti političke borbe. Drugo, ja imam zaštitu javnosti, jer ja mogu uvek da izađem pred medije kao što sam ju radila i tu stvar učinim javno. Mnogo veći problem je što Vojislav Šešelj maltretira od maja prošle godine, sada će biti gotovo godinu dana, kako maltretira građane Vojvodine, građane Srbije, hrvatske nacionalnosti, što njemu dozvoljeno da drži onaj miting da se pojavi u Hrtkovcima, što mu je dozvoljeno da kupi kuću tamo. To su ljudi koji dan danas žive u strahu zbog toga što taj čovek radi, a očigledno mu neće ni dlaka s glave faliti zbog svih njegovih aktivnosti. Tako da ja imam običaj da kažem da svaki dan koji Vojislav Šešelj provede u skupštinskoj klupi, a ne u zatvoru, je dan u kom vidimo da ga Aleksandar Vučić podržava. I to je to što je meni sve rečeno, oni su meni pisali po papirima koji su stajali na klupi, opkolili su me u sali u jednom momentu, se dešavalo uz burne aplauze
poslanika Srpske napredne stranke i uz smeh predsjednice Skupštine koja je po medijima išla i govorila da ukoliko se to desilo, to je možda za osnovu. Dakle, to su ti veliki zaštitnici žena koji histerično reaguju na svaku, ja bih rekla, neprimerenu izjavu naših kolega. Ja nemam apsolutno nikakvu nameru da branim bilo koga ko vređa žene, makar dolazio iz moje stranke, mada to nije bio slučaj. Ali ta histerija koja usledi svaki put kada imamo nešto tako, eto, bilo bi interesantno uporediti to sa ovom reakcijom koja je bila kada sam ja bila u pitanju, a opet kažem, to je veći problem što je to govor mržnje, a ne uvreda nekakvoj ženi koja se bavi politikom, bez obzira na to što sam to ja. Ali pri Skupštini je formirano telo za unapređenje žena u politici, da, ukoliko imamo, se ne varam. Mi imamo žensku parlamentarnu mrežu koja je recimo tada i reagovala. I reagovala je, čini mi se, i kada je poslanica Marinika Tepić bila izložena onim pretnjama onih neonacista i tako dalje, i kada se meni ovo dešavalo. Ženska parlamentarna mreža je telo koje funkcioniše već dugo godina u Narodnoj skupštini i nju čine poslanice, po jedna poslanica iz svake poslaničke grupe, i funkcionisala je na razne načine. Sada u poslednje vreme ama baš nikako ne funkcioniše, ali kako bih rekla, nije savršeno telo, imalo je nekoliko značajnih stvari, recimo, ne znam, verovatno gledaoci to ne znaju, jedan od najvećih, ja bih rekla najznačajnijih uspeha te ženske parlamentarne mreže bio je moment kada smo zajedno uspele da postignemo to da se u krivični zakonik, među krivična dela koja ne zastarevaju, uvrsti silovanje dece, zato što se jako često desi da neko tek godinama kasnije kao odrasla osoba shvati da ono što mu se dešavalo u detinjstvu je možda bilo silovanje ili bilo kakav seksualni napad, i onda kada požele da reaguju, da tako nešto prijave, onda bude suviše kasno. Tako da uz nekoliko tih uspeha, ja bih rekla da nije to telo koje je svemoguće, nije to telo koje, od kog treba očekivati ne znam kakvu reakciju. S vremena na vreme tako neka ženska solidarnost bi mogla da bude i jasnija i brža i, kako bih rekla, oštrija. Nismo baš uspevale u poslednje vreme da zaštitimo sve naše koleginice. Naravno da su poslanice iz Srpske napredne stranke krive za to što je ženska parlamentarna mreža počela da funkcioniše na taj način na koji funkcioniše. Žao mi je ako epilog bude takav da ona potpuno zamre i da to što neke koleginice iz vlasti ne žele da sarađuju zapravo poništi sve to. Eto, možda i dobro što je urađeno, inače već 7 godina funkcioniše ženska parlamentarna mreža. Izabrani ste za predsjednicu Komiteta za ljudska prava, poslanika u Interparlamentarnoj uniji koja čini 178 parlamenata. Interparlamentarna unija je jedna od najstarijih, ako ne najstarija, organizacija međunarodna koja kontinuirano rade, ovo već 130 godina će ove godine biti kako obeležava, i zaista okuplja parlamente iz celog sveta. U tom smislu ima velikog značaja, posebno onim zemljama u kojima možda druge međunarodne organizacije nemaju tako značajnu ulogu, kao što kod nas Evropska unija i Savet Evrope i tako dalje. Ipak je važno, jel da, posebno nama koji smo evropski orijentisani, šta imaju da kažu na situaciju u Srbiji. Međutim, u nekim zemljama, eto, oni baš nisu neki veliki reper. Interparlamentarna unija zaista jeste prisutna u svim zemljama. Ja sam se u taj komitet kandidovala na Generalnoj skupštini gde je bilo prisutno 4000 poslanika. Nekim sticajem okolnosti sam izabrana među svim tim ljudima. Bila su 2 upražnjena mesta u tom komitetu. Jedan kolega iz Švajcarske i ja smo izabreni.
I tada sam zapravo mi se otvorio jedan potpuno novi svet kada su u pitanju prava poslanika. Taj komitet je inače jedino telo u svetu koje se bavi pravima, ugroženim pravima poslanika. Problemi sa kojima se poslanici suočavaju su stvarno neverovatni. Mi imamo ubijenih poslanika širom sveta, kidnapovanih poslanika koji su po zatvorima, kojima se oduzimaju mandati. U tom smislu možda ovo naše ne deluje nešto preterano dramatično. Treba da budemo optimistični. Ja kada pričam ljudima, on tako kaže, vidiš kao mi se žalimo, pa nije nama tako ni loše. Jeste, loše nam je, zato što mi imamo jako malo slučajeva iz Evrope. Evropa nije kontinent iz kog dolaze takve zamerke. I meni je žao što zapravo za evropske uslove ovo što se nama dešava je vrlo dramatično, vrlo loše. Niko nema pravo na taj način da krši prava poslanika. Nije to važno zbog poslanika. To je zbog toga što vi kada ućutkujete poslanika, vi zapravo onemogućavate tim građanima koji on predstavlja pravo na političko predstavljanje. I to je, u tome je suština prava poslanika. Nisu prava poslanika dnevnice i, ne znam, skupštinski restoran i tako to, pošto vidim, i to su bili komentarišta, kao sad ćete žaliti na to što, ne znam, ćevapiju u restoranu poskupili za 20 dinara ili tako, ne. Žalimo se na to što nam onemogućavaju da govorimo, ne zbog toga što mi želimo da govorimo, nego zbog toga što moramo predstavljati građani. I zato je strašno što je zaista naš režim nekako tu odlučio da nas vrsta u red tih nekih afričkih, azijskih i latinoameričkih autokratskih država iz kojih obično dolaze žalbe. I evo, Srbija je među zaista, osim Rusije i Turske, koja je poseban slučaj, Srbija je jedna od retkih zemalja u kojima se u tom smislu ugrožavanja poslanika u Evropi raspravlja. Do tada je opozicija 1 od 5 miliona u holu parlamenta, međutim, deo opozicije sedi u skupštinskoj sali i na zasedanjima. Da li je to prava opozicija? Pa, sede radikali, zar ne? Ja sam, mislim da sam... LDP? Radikali i Liberalno-demokratska partija, da. I LSV? LSV ne. Ne. Ne, ne. Oni su bili na ovoj sednici na kojoj je Pahor bio kao govornik, međutim, i oni ni u lokalnim skupštinama, koliko znam, osim tamo gde su u vlasti sa Srpskom naprednom strankom, inače bojkotuju. Ja ne volim tu podelu opozicije na pravu i lažnu. Jasno je, ja mislim, građanima, zapravo ta podela postoji, ali mislim da ne treba mi, opozicionari, da budemo ti koji će da upiru prstom govoreći evo ja sam prava opozicija, ti si lažna. Mislim da građanima vrlo vrlo vidljivo, jasno i da vrlo dobro razumeju ko je ta opozicija koja se zaista bori protiv svega ovoga što se u Srbiji dešava, koja je spremna zbog toga da zanemari ogromne razlike koje među nama postoje, a ko je uvek tu da se nađe Vučiću da ne bili slučajno ne dodao kvorum, ne treba njemu kvorum, on ima toliko poslanika da mu ne treba ništa u tom smislu, ali da bi tako dodao legitimitet, da kažu pa evo, pa ne bojkotuju svi, evo ima ko sedi i tog momenta dok mi, sve dok, mislim, o radikalima naravno ne želim ni da razgovaram, jasno je da Vojislav Šešić služi isključivo tome da izgovori baš sve što Aleksandru Vučiću padne na pamet i da nema problem ni sa čim, da će reći sve što se od njega očekuje, traži, od napada na, ne znam, ministra u vladi, opozicije i tako dalje, samo ne Aleksandra Vučića. Ali zaista mislim da ne treba mi da se upuštamo u to. Vide građani sasvim jasno ko pomaže Vučiću, a ko je onaj ko pokušava da ga sruši. Od kada su počeli protesti 1 od 5 miliona, postavlja se pitanje podrške, između ostalog nije izostala podrška protestima profesora. Vi ste uputili ministru prosvete Mladenu Šarčeviću listu od 1500 imena profesora koji su podržali proteste. Ja sam to radila zbog toga što je Šarčević pre toga na jedan neverovatan način ponizio te ljude, rekavši da je video spisak i da na njemu nema ozbiljnih imena. Zaista sam to uradila
Ostavila sam, pošto smo već bili tada u bojkotu, nisam želela da ulazim u skupštinsku salu, ostavila sam na vratima odbora spisak od tih imena da još jednom pročita i da vidi koga je on to ponizio. To su zaista ljudi pred kojima bi svaki ministar prosvete trebalo da bude manji od makovog zrna. A ne da im se podsmeva, da ih nipodaštava, da ih na taj način vređa, i to ministar koji sedi u vladi u kojoj dva ili tri ministra imaju kupljene ili falsifikovane doktorate. To je, znate, niko od roditelja u Srbiji, čak i oni koji su glasali za Srpsku naprednu stranku, nije glasao za to da muftija Zukorlić i Mladen Šarčević vode prosvetu. A to je upravo naš slučaj. Muftija vodi, koji je vlasnik univerziteta, koji 10 godina ne može da dobije akreditaciju, je predsednik odbora za prosvetu, koji odbija da se bavi bilo kojim pitanjem koji muče što roditelje, što one koji su zaposleni u prosveti, što fakultetske nastavnike, oni koji se bave naukom, a Mladen Šarčević vodi Ministarstvo prosvete na način koji će napraviti nenadoknadivu štetu kada je u pitanju naš obrazovni sistem. Ja inače mislim, ja sam bila predsjednica odbora za prosvetu, pa mnogo se bavim time, ali ne mislim zaista da preterujem kada dajem tom sektoru na značaju. Od svega što Srpska napredna stranka radi u ovoj državi, ja mislim da će u prosveti i obrazovanju najveća šteta nastati i da će to biti šteta koju će biti greška i šteta koju će biti najteže ispraviti. Oni rade apsolutno svaki potez koji su povukli je u direktnoj suprotnosti sa svim onim što piše u strategiji obrazovanja, strategiji razvoja obrazovanja od 2020. godine, koji su usvojili ljudi koji se bave prosvetom, pišu o prosveti, misle o tome, prate najnovije trendove u obrazovanju u prethodnih 20 godina, a obrazovanje se u prethodnih 20 godina okrenulo naopako. Dakle, sve što smo mi, evo, koji smo kao nekada išli u školu, sve što smo, kako smo učili, šta smo učili, sve sada potpuno drugačije. Samo naše učionice izgledaju isto kao pre 100 godina, tamo dete nešto dođe, stoji neki nastavnik, 45 minuta ispriča šta ima, sledeći put detetu jedini zadatak da interpretira to što je čulo na času, u zavisnosti od toga kako je dobro naučilo na pamet ili prepričalo to što je nastavnik rekao, dobija nekakvu ocenu. To su sve koncepti koji su prevaziđeni i samo mi to ne možemo da shvatimo, a muftija i čija žena, ne znam, to sad, ne znam da li ste videli, u Bazaru je bila muftijina žena na naslovnoj strani pre 2 ili 3 broja, koja je, to je druga žena, koja je govorila o tome da ona ne bi imala ništa protiv toga da on se opet oženi, da dovede novu ženu, a to je u tim novinama, što su posle prenele i razne neke dnevne novine, je to predstavljeno da je ona širokih shvatanja. Tako da, evo, gledateljke koje recimo imaju protiv toga da im se muž oženi ponovo, su da znaju da su uskih shvatanja. Eto, to su stvari koje recimo, ja zaista ne želim da ulazim u privatni život ničiji i nikada to ne radim, da ovo nije bilo tako javno u novinama, ja nikada u životu ne bih to komentarisala. Mnogo je veći problem što on ima nelegalni univerzitet koji izdaje diplome zahvaljujući nekakvom zaključku vlade koje se priznaju. Dakle, takve osobe nama vode obrazovanje i ja verujem da to ni roditelji, ni studenti, ni naši građani nisu želeli. A vaš stav o dualnom obrazovanju koji je najavljivan? Dualno obrazovanje je jedna od tih stvari, recimo, koje ja uopšte ne znam kako ćemo popraviti. Dualno obrazovanje je kod nas predstavljeno kao koncept koji mi preuzimamo iz Nemačke, Švajcarske i Austrije i koji će da pomogne tome da se naši građani brže zaposle. Međutim, ono što nama ovde nije rečeno, što građanima nije rečeno, ja sam i moje kolege iz Demokratske, bili smo neverovatni protivnici toga u Skupštini. Mislim, to je inače jedna od stvari koje je opozicija pustila da prođu, da se završe samo na skupštinskoj raspravi, da je trebalo mnogo više da uradimo. Ono što građanima nije rečeno, to je da dualno obrazovanje u Nemačkoj, recimo, podrazumeva to
da se ni jedno mesto u školi ne otvori ako ne postoji radno mesto na kom će se to dete zaposliti nakon 3 ili 4 godine kada završi školovanje. Da je firma u kojoj će se to dete zaposliti kada završi školovanje ta koja finansira obrazovanje tog deteta i to zato što mu treba, ne znam, 15 radnika na ovom radnom mestu za 4 godine i sad ću ja sebi da obrazujem 15 dece koja će kada završe školovanje kod mene da rade. Dakle, sva ta deca koja u Nemačkoj, recimo, kroz dualno obrazovanje prolaze, imaju zagarantovana radna mesta za koje su se školovali tokom obrazovanja. Kod nas, sa druge strane, nema apsolutno nikakve obaveze poslodavca da to dete kasnije zaposli. U Nemačkoj, naravno, nikom ne bi padalo na pamet da tu decu plaćaju manje od minimalca. Kod nas su ta deca plaćena 70% minimalne zarade. I to ne samo da neće podići zaposlenost, nego će smanjiti. Jer zašto bih ja kao poslodavac zapošljavala nove radnike kada mi stalno dolaze deca koja će raditi kod mene za 70% minimalca i tog momenta kada oni završe školovanje doći će mi nova deca. Tako da smo mi zapravo pod dualnim obrazovanjem prodali dečiji rad i to vrlo loše plaćen dečiji rad jer taj poslodavac ne samo da neće zaposliti nove radnike, nego izvinite, otpustit će i postojeće radnike. Zašto? Zašto ja da plaćam nekog radnika ko moram da plaćam sve obaveze koje uz njega imam, ko moram da plaćam punu platu, kada meni škola konstantno šalje neograničene količine dece koja će da radi. U tog momenta kad završe, sklonit će, doći će druga deca i mi smo zapravo najgoru stvar koju smo mogli da uradimo uradili. Ja inače mislim da je to pomalo nepravedan sistem, između ostalog zato postoji samo u Švajcarskoj, Austriji i Nemačkoj, zato što su to jedine ekonomije koje imaju problem sa manjkom radnika na tim vrlo loše plaćenim poslovima i uglavnom su ta deca koja idu u Nemačkoj recimo na dualno obrazovanje, neka gastarbajterska deca, oni urade neki test u 10. godini pa kako urade od toga im zavisi da li će ići u redovno školovanje ili dualno. Oni to urade da bi se, kako bih rekla, rešili te gastarbajterske deca i da oni rade te poslove koje u Nemačkoj niko neće da radi. Ali bez obzira na to, čak i u Nemačkoj oni imaju velike polemike oko toga u kojim uslovima ta deca rade, da li im se poštuju prava i tako dalje. A možete misliti kod nas. Kod nas gde se prava radnika, odraslih ljudi ne poštuju, možete misliti kako se poštuju prava nekakve dece koja tamo moraju da rade za ocenu i za to. I ono što je posebno, tako da smo mi uzeli jedan, ja bih rekla, nepravedan sistem i napravili ga još nepravednijim, a posebno uz tu laž da će to omogućiti nekome da se zaposli. Možete misliti koliko ima, i to je kod nas kao prodano, to je sad baš za tu decu koja ne vole baš nešto mnogo da uče, pa, a i brzo će se, pa mislim, nijedno dete ne voli baš nešto mnogo da uči, a možete misliti koliko će biti porodica koje će, kako bih rekla, naterati decu da idu na to dualno obrazovanje, jer im i tih 15.000 dinara znači. I koji će reći, ne, idi na to, zaposlit ćeš se, donosit ćeš 15.000 dinara mesečno, mama nezaposlena, tata nezaposlen, koliko će od te dece, to je zapravo, mi smo napravili jedan sistem koji zloupotrebljava tu jednu strašnu bedu u kojoj naši ljudi žive i koji će praviti gomilu dece koje će se školovati za radna mesta koja ne postoje. A u životu će znati da zavrću samo ta jedan šraf na toj jednoj mašini, jer oni drugo obrazovanje, osim toga, nisu imali. Svratimo dešavanjima u Demokratskoj stranci, podpredsjednica ste Demokratske stranke. Obrazovanje, no. Priča se dosta o povratku bivših lidera u Demokratskoj stranci, time se bavi današnji Blic, Tadić, Žiković, Lutovac i Petrović u veliku pregovorima. Šta kažete? Pa, već dugo postoji ta ideja da na neki način sve te stranke koje su nastale od Demokratske stranke, a ima ih baš mnogo, da nađu načina da prevaziđu te razlike koje su postojale i da se nekako ujedine, jer niko tu nije posle razvio nekakav program koji je nešto sad suprotan ili tako nešto, tako da
posvećenost već nekoliko predsednika Demokratske stranke ide upravo u tom pravcu. Očigledno je da ne samo u Demokratskoj stranci, nego u opoziciji nam zaista treba, imamo jednu takvu potrebu za ukrupnjavanjem umjesto ovim beskrenim usitnjavanjem koje smo do sada imali, tako da to jeste ideja koju treba pozdraviti i treba voditi računa o tome ne samo u Demokratskoj stranci, nego i u celoj opoziciji, u svima onima, među svima onima koji se bave i političkim i javnim životom, da oni koji su imali šansu sada nekako stanu u drugi red. Da, potrebni su svi, ali čini mi se da oni koji su imali šansu sada treba šansu možda da daju i drugima. Da to bude jedna zaista nova energija. I kada pričamo stalno, i to je ovo kako ide kada ovi odu, da se oni ne vrate ili kako već ide ta parola, ona zapravo jeste nešto što mnogi ljudi osjećaju negde, i ti koji šetaju, koji protestuju i to. Ja mislim da ispravno to ljudi osjećaju. Zbog toga ja mislim da je generalno šansa ne samo opozicije, nego šansa zaista i protesta i svega da zaista sada dođu nekakvi ljudi kojih ima i u strankama, i u lokalnim pokretima, i u pokretima, i u nevladinim, da se okupi taj neki svet koji je to i ima iskustvo u bavljenju politikom i nema, jer to nova lica po svaku cenu, videli smo, malo je i rizično, videli smo kako smo se proveli sa nekoliko novih lica prethodnih samo nekoliko godina. Na koga misliš? Pa ne znam, bilo je tu i onaj Beli, koliko je glasova osvojio, pa nigde ga nema, pa koliko su razni neki pokreti koji su se pojavljivali upravo na toj politici, stotine hiljada glasova posvajali, pa posle su ti glasovi propali, što je mnogo manji problem toga što su propale nade ljudi koji su za njih glasili. Tako da treba naći jednu kombinaciju iskustva političkog, novih lica, i slažem se apsolutno sa onima koji smatraju da to ipak ne treba da budu ljudi koji su bili u vlasti, pre svega izvršnoj, jer to je nešto što građani stalno osjećaju kao delom zbog toga što je realno, delom zbog toga što je tako propaganda učinila, ali građani stalno tu osjećaju da su mnoge greške napravljene i da prosto nije učinjeno dosta. I da treba povratiti poverenje građana. Naravno, ja mislim da je to način. Prva stvar koju je bilo važno da uradimo, to mislim da smo sada vrlo dobro radili, je da počnemo da slušamo građane, da slušamo sav onaj divni svet koji ide po tim protestima, koji dolazi, koji i svako iz svog razloga dolazi. Neko zbog ovoga, neko zbog onoga. Ali ja mislim da ono što oni dele jeste da njima dosta. Dosta si me, čoveče, ponižavao. Dosta si me pljačkao. Dosta si me vređao. I prvi zadatak koji je bio pred nama je bio da ih čujemo šta je to, šta taj narod ima da poruči. I ja mislim da je to prvi korak ka tome da vratimo poverenje. Ajde sad mi malo da čujemo vas. I to je napisano u sporazumu sa narodom. Između ostalog jeste. Ja verujem da taj dokument ima još prostora za doradu, za poboljšanje, da ima još prostora da možda neki koji nisu do sada ga potpisali, da i oni ga podrže, ali između ostalog to jeste jedna od osnovnih stvari koju taj sporazum zapravo poručuje, jeste da čuli smo vas. Čuli smo vas i ovog puta mi vas slušamo, a ključna tačka tog sporazuma, ja je tako vidim, jeste upravo to opredeljenje i ono što su građani vrlo jasno poručili, a to je da ne žele političare koji će da vladaju, nego žele političare koji će da služe građanima. Da, i da se stvori sistem. Tačno. Želim da vas pitam, Mekalister je u poseti Beogradu, očekujete dosta od posete s obzirom na to da je Demokratska stranka evropski orijentisana? Mi u Evropskoj uniji i u zvaničnicima Evropske unije koji dolaze uvek vidimo isključivo partnere. Ja znam da su mnogi građani besni, da su pod utiskom da Evropska unija samo
podržava Vučića, tapše ga po ramenu i govori mu bravo, međutim vidimo da to nije slučaj. To što naši mediji predstave nešto na jedan način, onako kako to odgovara Vučiću, uopšte ne znači da je to istina. Pa evo, juče smo imali vest da je Maja Kocijačić rekla da se opozicija mora vratiti u parlament i da protesti nisu način. Međutim, evo danas već imamo kod onih, zahvaljujući medijima koji su želeli da se potrude i da provere tu vest, mi vidimo da ona danas žena kaže da uopšte to nije rekla. Da je ona rekla da je parlament u Srbiji odavno izgubio smisao, da bi bilo idealno da se debata vodi u parlamentu, što ne znači da opozicija treba da se vrati. I vidimo da je rekla da Evropska unija podržava građanske proteste u svim zemljama, a izjava koju su naši mediji preneli kao da se odnosi na Srbiju, se zapravo, kada se pogleda šta je ona zapravo rekla, odnosi na Albaniju. Tako da nije, ja sam uverena, mi boljeg partnera u inostranstvu, kada je u pitanju upravo ta garancija sloboda koja je nama svima potrebna, od Evropske unije nemamo. Mi ne možemo na tom poslu, niti treba, niti smemo sarađivati sa Rusijom, sa ne znam ni ja kakvim državama koje baš, kako bih rekla, ne neguju te demokratske vrednosti za koje se mi zalažemo. Nama jeste partner Evropska unija, nama jeste partner Evropa i nama jesu partner demokratije koje u njoj postoje. Zato su i moje kolege Balša Božović i Maja Videnović, kada je Pahor dolazio, našle načina da mu predaju onaj paket koji je govorio o protestima, da se kaže, evo vidite gde ste došli. Došli ste u parlamentu u kom nema debate, došli ste u parlamentu u kom nema demokratije, došli ste u zemlju u kojoj stotine hiljada građana iz nedelje u nedelju u više od, u tom momentu 50, sada već više od 70 opština i gradova protestuju tražeći slobodu, tražeći demokratiju. Mekalister će se sastati i sa predsednicima ili predstavnicima opozicionih stranaka. On je u prošlosti pokazao da vrlo dobro prati šta se dešava u Srbiji. U nekoliko deklaracija, rezolucija Evropskog parlamenta o Srbiji su se našle neke od stvari koje su bile izuzetno bitne. Sava Mala, između ostalog, i na insistiranje poslanika Demokratske stranke koji su uspeli to da učine zahvaljujući partnerima u Evropskom parlamentu. To vi znate da se tu jako puno govori i o ugroženosti slobode medija i demokratije, institucija u Srbiji, ljudskih prava, slobode govora, tako da mi zaista u Evropskoj uniji nikada nećemo videti ni neprijatelja, niti nekoga ko radi protiv Srbije, naprotiv. To što se nama ovde predstavlja da oni Vučića samo tapšu po ramenu i hvale, ko želi malo da se udubi u celu priču, vidjet će da nije tako. Da li opoziciji potrebna pomoć iz Evrope i sveta s obzirom na to da je najavljeno da predsjedavajući Saveza za Srbiju Vuk Jeremić također putuje u Vašington? Ja mislim da mi bez partnera, bez prijatelja i bez podrške ne možemo ništa uraditi. Ne samo iz Evrope i sveta, ja mislim da je tu region možda izuzetno, izuzetno važan. Mi vidimo da se ovi naši, kako bih rekla, autokrate po regionu od Orbana, Dodika, Vučića, ranije Gruevskog, ovih nekih raznih populista po Bosni i Hercegovini i tako vrlo dobro razumeju, vrlo dobro slažu, da kada ustreba vidimo na slučaju Gruevskog i Orbana, jedni drugima i omogućavaju da izbegnu zakone, pošto je Gruevski, gle čuda, upravo posle pada na vlasti, umjesto na odsluženje zatvorske kazne, pobega u Mađarsku. Ja mislim da je jako važna ne samo podrška Evropske unije, Amerike, nego i pred svega regiona za ovakve stvari. Svakako će se nastaviti protesti širom Srbije, jedan od 5 miliona. Pretpostavljam da učestvujete u Novom Sadu na protestima. Da, učestvujem i dolazim i u Beograd na proteste. U Novom Sadu, naravno, Novi Sad je moj grad, mislim da je izuzetno važan i za demokratizaciju Srbije.
Ja sam bila među onima i dalje sam koji smatraju da političari nemaju sad pravo da se ljute nešto što ide su uvređeni, što nisu u prvim redovima, što ne govore na protestu i tako dalje. Ja mislim da protest organizuju baš oni koji i treba da ih organizuju. To su ljudi koji su svojim autoritetom, integritetom, energijom koju su uložili profesionalnim, ličnim, jel da, integritetom, omogućili da ti protesti zaista postanu ovo što su postali. Ja mislim da je mnogo važnije šta se sa tih protesta govori, a ne ko stoji tamo na onom čuvenom kamionu, jel da, kako je to već postalo običaj da se kaže. Ja mislim da su oni pokazali, su iznenadili mnoge, kako u vlasti, tako i u opoziciji i građane u krajnjem, koji su mislili da će to možda trajati tako, eto, dva vikenda, pa će onda prestati, pa kad se proširi na Srbiju, prestaće, pa međutim, evo, pokazali smo zaista da imamo neku snagu koju, eto, možda nismo ni mislili da imamo. Građani su nas, ja mislim, sve iznenadili i ubedili da moramo da se borimo. Da, ali da i ne zaboravimo da se protesti održavaju i u dijaspori, imamo i Beč i druge gradove. Tačno. Da li su naši ljudi koji žive van granica naše zemlje, imaju to neko slobodno shvatanje i imaju realnu sliku šta se dešava u zemlji? Kako su vaše saznanje? Ja ne bih generalizovala, naravno da imaju onih koji su otišli, kako bih rekla, pobegli glavom bez obzira i ne žele ništa više da čuju ni o Srbiji, ni o protestima, ni tih interesuje šta se ovde dešava. Međutim, postoje i oni koji su otišli zato što su morali, zato što ovde nisu mogli da se ostvare ni profesionalno, zato što nisu mogli da stvore porodice ovde, da obezbede deci ili budućoj deci nekakav dostojanstven život. I mislim da svakako svako njihovo interesovanje za ono što se dešava jeste pozitivna stvar. I mi treba zaista da stvorimo uslove u kojima će oni jednoga dana moći da se vrate. Jer nisu svi otišli zato što su želeli da žive negde drugde. Većina je otišla zato što nije mogla da živi ovde onako kako je smatrala da treba da živi. Mi smo, nažalost, postali zemlja u kojoj na kraju će svako ko će moći da ode će otići. Mi imamo egzodus medicinskih sestara, lekara, hirurga, specijalista koji ovde ne žele da rade za plate koje im se nude. Mi imamo zabranu zapošljavanja koja važi za lekare, recimo, a ne važi za pojavnim preduzećima, za stranačke kadrove. I to su, ne znam, neko je nosio neku parolu da nam pravi doktori beže iz zemlje, a lažni doktori vladaju. I to, ja mislim, da jeste suština, ne samo kada je medicinska struka u pitanju, nego zaista svi oni koji su stručni, koji mogu da se snađu u inostranstvu, će otići, a ostaće zaista, ja mislim, samo oni koji su ili nisu uspeli da se snađu, ili nisu dovoljno stručni da ih tamo neko prihvati, ili oni koji ovde imaju nekakvu šemu uz pomoć koje će moći da zaobiđu i zabranu zapošljavanja i smanjenje plata i sve ono što drugim građanima stoji na putu kao prepreka. Da li će se slobodni odbornici, odnosno asocijacija slobodnih odbornika koja je formirana u subotu na proteklim protestima, baviti upravo tim temama do pravednog zaposlenja? Ja sam, nisam odbornica, pa nisam članica te asocijacije, ali svakako da jeste. Posao odbornika je jako važan. Bila sam predsednica Skupštine grada Novog Sada. Kod nas lokalne skupštine jako, kako bih rekla, omalovažene. One su zapravo jako važne. U lokalnim skupštinama da, ne odlučuje se o nekakvim velikim državnim pitanjima, ali odlučuje se o stvarima koje zapravo mnogo u jednakoj meri utiču na život građana kao i te velike političke teme, iako građanima nisu baš nešto
nisu interesantne. Vi kada izlazite na lokalne izbore, vi glasate o tome da li će vam odnositi smeće ispred kuće, da li će vam rupa na putu 6 meseci ispred kuće stajati nezakrpljena i da li će vam, ne znam, kositi travu. Odlučujete o tome da li će u vrtiću biti mesta za vaše dete. Vi o takvim stvarima odlučujete na lokalnim izborima. A umjesto toga mi imamo situaciju da se na tim lokalnim izborima glasa za Vučića ili ovoga ili onoga. Ja sam recimo bila u kampanji u Vrbasu, čini mi se, i žena mi na pijaci objašnjava kako će Vučić biti predsjednik opštine. Ja kažem, gospođo, neće on biti, on je sada, kaže, ne, kaže, ali ja sam dobila pismo od njega. Ja kažem, jeste, ali vi treba da vidite ko će od tih Vrbašana da vodi Vrbas. I ona kaže, ali on je bio, neki dan je kao bio u Vrbasu, pa je obećao, to će biti radnih mesta i tako. Tako da to je kod nas mali problem, odbornici su jako važni. Ja se nadam da će i oni naći načina da komuniciraju sa građanima bez obzira na to što ne idu na sednice. Ali želim samo da prokomentarišete kratko izjave ministra policije Nebojše Stefanovića. Uplašili se debakla pa se kriju iza bojkota, misliš i na odbornike Saveza za Srbiju? Da, mislim da to se odnosi na najavu bojkota izbora. Pre svega treba reći da bojkot ne treba da bude sam sebi svrha. Mi ne treba da uđemo u ovu priču sa tim da ćemo mi bojkotovati. Mi treba da uđemo u tu priču da ćemo se boriti za izborne uslove. Ukoliko oni ostanu ovakvi kakvi su sada, tada za nas izbora neće biti. A do tada mi sve treba da uradimo da bismo ostvarili uslove. Onda kažu ovi, kao sad kad pričaš na nekim televizijama, ovim retkim još gde ima i duela nekih i tako, i onda kada se to kaže na prednjacima, oni kažu pa šta hoćete, kaže pravila su ista kao što su bila. Da, jedno su izborna pravila, one nisu menjane, ali izborni uslovi su i tekako menjani, jer ja se ne sećam da je neko pre 6 godina, a mislim da nema gledaoca vašeg koji nije takav telefonski poziv primio od nekog svog člana porodice ili rođaka ili komšije, prijatelja, koji kaže, e, mogu da te stavim na spisak, moram da dam 30 imena, ako ne dam, izgubit ću posao. To su sve stvari koje ne možemo trpeti. Oni građani koji su imali nesreću da se u njihovim opštinama dešavaju neki vanredni lokalni izbori, svi će se setiti onih nabildovanih momaka koji idu od kuće do kuće, u džipovima bez tablica, koji praktično popisuju tamo građane ko će kako glasati, da ste glasali, za koga ste glasali, koliko vas ima u porodici i tako dalje. Tako da su to sve stvari protiv kojih se mi moramo aktivno boriti, pa onda ako ne uspemo, onda da se odlučimo za bojkot. Mnogo vam hvala što ste gostovali u našoj emisiji. Poštovani gledalci, čuli ste Aleksandru Jerkov, potpredsednicu Demokratske stranke i narodnu poslanicu u Skupštini Srbije. Vidimo se i sutra u 10 sati u emisiji Uz jutarnju kafu.